duše živi, više i zna. Ko ljude ne sluša, ni čovek nije. Što ne želiš sebi, nemoj ni drugom. Od inata nema goreg zanata. Pre nego što pustiš jezik u pogon, proveri da li ti je mozak uključen. Bez muke nema nauke. Zlo je ko ne zna, a učiti se ne da. Da je steći ko što je reći, svi bi bogati bili. Voda svašta opere do crna obraza. Ispeci pa reci. Ko ne drži brata za brata, taj će tuđina za gospodara. Nema sveta ni planete gde ne može stići dete, jer sve dečije staze vode od igre do slobode. Sreće je ukras bašte, leptir je ukras cveta, a deca puna mašte. Deca su ukras sveta, sreće je ukras bašte, leptir je ukras sveta, a deca puna mašte. Deca su ukras sveta. Da bi neko bio drug, potrebno je da nađe još jednog druga. Drug ne živi sam, izdvojen. Dve noge i lopta nisu dovoljni za igru. U školskoj klupi ne sedi samo jedan učenik. Užina nije lepa kada se jede krišom bez društva. Drug je samo drugu drug. Dečak, dečak. Devojčica, devojčici. Devojčica, dečaku. Dečak, devojčici. Jako se, jako benice, pokraj ove studenice, seno slama, seno slama. Navadi se sekadora, pa ukrade troja kola, seno slama, seno slama, zop, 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 zop. Drugarstvo nije ptica. Ptica odleti, Drugarstvo nije, beli zec. zec je plaši, Drugarstvo nije pahuljica. pahuljica je lepa, ali se istopi. Drugarstvo nije zlato. Zlato se kupuje, Drugarstvo nije šaputanje. šaputanje se pretvara u jedinicu. Drugarstvo je kao hrabrost vojnička, kao časna reč, kao stalno sećanje na druga. Dva druga i lopta su gotova utakmica na male golove. Dva druga u klupi jesu puna kuća u razredu. Kad dva druga podele užinu, to liči na svečani ručak. Krug zna da sabira, ali za dvojicu. Dve jabuke, još jedna jabuka su tri jabuke za dva druga. Kad drug zna da deli, kada se jedna jabuka podeli na dva druga, dobijemo po jedan lumeni obraz jabuke za dva druga. Ko ima druga, ima sve. Prijatelja i pomoć u svakoj prilici. I adresu za pisma. I gitaru za pesmu. I još 10 prstiju kada je malo svojih 10. I uvo za tajnu. I uvo za želju. I još jedne oči. I još jednu pamet. Od kuće do škole, od škole do kuće, uvek se ponešto šapuće, šapuće. Uvek se ponešto šapuće, šapuće. Tražimo sebi drugove, jednog, dva, 10, čitav razred drugova. Neka Milica bude drugarica Jovici, Jovica Vladi, Vlada Petru, Petar Verici, Verica Buci, Buca ostalima. Ostali svima neka zapeva razred pun drugova. Šapuću se pisma i šapuću tajne, šapuću se zakletve velike i trajne, šapuću se zakletve velike i trajne. Što više drugova, to je lepše nebo. Nije lako biti drug. Kad drug obeća, mora i da izvrši obećanje. Zato drug mora da ima časnu reč. 1000 puta se kaže, Stolica. 1000 puta se kaže, Lopta. 1000 puta se kaže. Zec. A časna reč se ne kaže 1000 puta. Časna reč je velika reč. Rudnike pretvara u ćutanje. Tajne zaključava. Kad obeća, večno se seća. Drug drugu ne govori ružne reči. Drug druga savjetuje. Kad jedan od drugova pogreši, drugi grešku ispravi.
O greškama drugovi razgovaraju, misle mudru, glava ih zaboli. Drug drugu čuva poštenje, drug drugu proverava iskrenost, drug je drugo gledalo. Kad je drugu bolesna majka, drug mu je tužan. Tada razgovaraju o majkama i žele da im pomogu. Kad drug ne napiše domaći zadatak, drug ustane i zamoli učitelja za izvinjenje. Onda obojica kod kuće zajednički rade domaće zadatke. Au, što je škola zgodna,